novog sporta iz Tita kantona iz Banovića, pa dobro došli ime braće Hafizović, u moje ime Azame Čauša, oficijalni komentatora, zemlje gradiništvo sa svojim Garešom, Jelenko, braće Mihneljević, da li Jelene, da li Jelen ili Gareša, da vidimo, da li Jelen ili Gareša. I ovo dobro se pričalo, govorilo, ko će da pobjedi, ko će da slavi. Da li Mehmedovići ili Sene? Da čujemo jače, da čujemo jače, Jelenko! Ima Jelene jače! Uči kako, hajde Jelene! Ali Gareša napada, Jelen uzvraća. Kaže li publika ne čeku za udarbu, publika ne gradimo im! Tako je, hvala! Hajmo Jelene! Dobra je borba, to se tiče ona dva aktera u areni. Gledamo, gledamo, šesti dobu, šesti par. Ko se tiče ove koride, ko priče Hafizoviće i Čače. Šta kaže glavni sudija? Šta kaže glavni sudija? Kako je samo raspoloženje? Jelenko, nagradovanje aplauzom publiko pobjednika u ovoj borbi sada, ko se tiče ove borbe. Bravo, Jelene! Pozdravimo, pozdravimo publiko, pozdravimo pobjednika Jelenka! Koji nam je ovo ručio?